Najavljeno je da je u nekoj kući, u bunkiru nekom zapravo. 20-ak obučenih terorista. I ja sam krenuo sa svojim jedinicom da to detaljno čistim. Poginulo je 10 devojčica uzrasta 5 do 15 godina. I poginule su dve bebe. Mislim, ja sam pucao u njih. Lično sam ih upucao. Odlučio sam da se vratim na selo. Mislim da su nedavni događaji pokrenuli vama razne procese. Da se vratio, to je užasno zločin. Hoću da kažem da se uništavate. Samo ste čovjek. Hoćete kafu? Hoću, hvala. Kakvu? Pa šta ja znam, koje su mogućnosti? Turska. Pardon, domaća i nese. Ja ću jednu tursku, pardon, domaću. Vjerojatno mora pijete mnogo kafe dnevno da biste mogli da izdržite 9 do 10 čuka ako slušate razne paćenike koje vam dolaze ovdje. Ne, ne pijem kafu. Stvarno? Ono je samo za pacijente. Šta je, pritisak? Nepravilan puls? Ne, ne. Ne volim kafu, kaže. Podsvesni nepravilni puls, a? Da li idete kod kardiologa? Ergometrija, EKG? Jednom godišnje. I šta kaže čika doca, kakvom je stanju vaše srce? Odlično. Dobro što ste se javili. Mogu vam reći da sam se zabrinuo prošle nedelje kad ste otišli. Kako reagujete svaki put kad kafa nije savršena? Kad nije savršena? Doktore, vaša kafa je pokušaj ubistva. Imao sam pacijenta koji svaki put kada bi ušao ovamo rekao bi izvinite i uzeo bi jednu tabletu protiv glavobolje. To je bio ritual. Ne razumem, što ćete mi kažeti? Mislim da je hteo da mi pokaže koliko je uznemiren, koliko mu je teško. Mislim da i vi želite da znam da ste otporni na sve što ima veze sa terapijom. Da dolazite ovamo, ali pod uslovom da ćete sve što vam se ne sviđa odmah ispljunuti. Možda ste malo preterali, ali ne zvuči to loše, a? Možda. U svakom slučaju, vi ste se odlučili za terapiju. Recimo, znate sad ovi pederi lezbike, prave sad neke razne svoje žurke i neke zezelice i sad oni imaju pravo da pozovu specijalce da dođu i da budu tu s njima oko njih, da ih odbrane. Ono kad je nešto institucionalno, razumete, zvanično. Mi dođemo, stojimo ispred. Kako ste se osjećali u toj ipak nesvakidašnjoj situaciji za nekog koja je vašeg ranga? Ja sam u stvari radio vaš posao. Trebalo je da smirim te neke momke koji bi tim nekim ljudima otkinuli glave kad bi mogli. A da li ste uspeli da ih umirite? A šta vi mislite, vi uspete ovako da umirite svoje pacijente? Ponekad da, ali obično pokušavam malo više od toga. Pokušavam da im pomognem. Onda se setim, prođe mi kroz glavu ono kad je bilo. To kad je bilo dole na Kosovu i nije to bilo lako to kad smo završili s tim bunkirom. Pazite, to su mladi momci, 19-20 godina i mnogi su plakali posle toga. Mislim,
Gledaš te ruke, noge, da ne kažem rukice i nogice. Bila neka riđa devojčica tu? Riđa, baš riđa. Imaš informaciju da taj neko hoće tamo da te ubije, te šuštne nešto, ti se okreneš, pucaš, tu nema, ti se bacaš na stranu, pucaš i pucaš u... I kad ono tamo riđe devojčice. Vi se osjećate loše jer je to bila greška. Da ste uradili zadatak, odnosno da ste tamo bili ti za koje vam je rečeno da će biti tamo, vi ne biste imali nikakav problem. Da. Apsolutno. Sjećam se sahranjenog svog prijatelja. Imao tada nekoliko meseci i sve vreme dok je trajala sahrana, pokušao sam da shvatim kako to nisam tužen. Krivio sam sebe što ne mogu da žalim. Mislio sam možda ga nisam stvarno voleo, možda mi nije bilo stalo, a onda sam shvatio da osjećam mnogo toga. Da činjenica da sam toliko zaokupljen osjećanjem krivice svedoče tome šta sam osjećao prema njemu. Čekaj, što se vi meni pokušate da kažete da sam ja osjećao nešto, samo nisam osjećao da nešto osjećam, je to? Mislim da je tako i mislim da imate vrlo jaka osjećanja prema tim ljudima, prema onome što ste uradili. Ali nešto vas vrlo jako sprečava da to iskažete. Slušajte. Ako se budete držali tog organa koji nazivamo osjećaj krivice, a ja mislim da je to organ, kao slezina ili recimo jetra, ako održavate taj organ u dobrom stanju, izbacit će vas iz službe još za vreme obuke. Ako uspete da preživite taj prvi stadijum i sakrijete činjenicu da uopšte posjedujete takav organ, sistem će se sam pobrinuti da vam ga sasvim amputira. Pasi, doktor, ja sam jako davno prošao obuku. Nema šanse da vas će krediti. Razumete, nemam taj organ. Ali stvarno mislite da je moguće amputirati taj organ? A ipak pričate o tome. 10 godina kasnije vi pričate o tome. Nešto se desilo. A nešto vas je pokrenulo i vi jednom nedeljom pričate o tome. A možda mislite još češće. Ja se jednostavno nešto se menjam. Razumete me? I onda, kako se menjam, razmišljam. Hoću da shvatim neke stvari. A ne shvatate? Ne. A šta to ne shvatate? Bio sam dole. Dole gde? Na Kosove. Kao što sam im rekao da ću ići, bio sam pre 3 dana. I bio sam tamo, čak sam i šetao ulicama. Piše mi jedan starac, prosjek. Mislim da me je prepozna. Ja sam čak i skinuo naočare. On me gleda, kaže... On te njohtje. To znači nešto kao znam ja tebe. Vidim da ne znam baš tačno ko sam, šta sam. Ne može da me smesti, ne znam odakle me iskopa. A tačno ga se sećam, on je bio u nekoj kući, radili smo neki pretres. I tu smo našli gomilu nekog oružja, on je bio sam, taj starac tamo. I sećam se on je svestio. Ja sam ga nešto išao, malo ga poprskao vodom, kao dao mu vode da pije. On mi je tražio lek. Ja sam mu donao lek iz neke komode u nekoj kutiji sa školjkama imao lek.
I dao sam mu taj lek, taj starac. Da li je sada ovaj posljednji puta situacija bila opasna? Ma jak, ne. Ja sam tako stajao tamo, bio jako veseo što me vidio. Zadovoljan što se nečeg setio. Smešio se, vjerojatno se slabo sećam, mislim da. Nema pojma. Matori. Da prošlo je 10 godina tada. Desila se vrlo zanimljiva stvar. Vas to očigledno zabavlja, a meni to, moram da priznam, nije više ništa. Ništa mi više nije zanimljivo. A moj otac sve mu zanimljivo. Čitav život sve mu zanimljivo, zato toliko i živi. Pa stvarno me zanima, odakle je došetao vaš otac ovu priču koju ste počeli da mi pričate? Čekaj, da to u psihijatriji kao i kod nas umori, ono, kad nekom nešto izleti, vi odmah zalegnete na tu stvar. Nisam siguran, ali ne mislim da je ovo bilo slučajno. Nešto u vezi sa tim čovekom koga ste sreli dole, vas je podsjetilo na vašeg oca. Znate šta? Ako postoji osoba koja ne zna šta je osjećaj krivice, onda je to moj otac. Pa ste, za vreme Drugog svetskog rata, on se sakrio sa dedom u neki orman, dok su ustaše vodile čitavu porodicu. Deda je bio star i tuberkulozan i počeo da kašlje. I moj otac mu je stavio ruku na usta da ga pokrije, da ih ne bi odao. I tako kad su ustaše prošle, za to vreme moj otac svog dedu lepo udavio. On je lepo udavio svog dedu golim rukama. Ostatak familije je ceo spaljen u onoj crkvi u Glini. Ono vam je to ispričao? Ma ne, to sam ja čuo od neke rođake koje se posle raselilo u Beograd. Pa kao student živio kod njih, čuvao decu, školovao se. Stvarno mislite da ne osjeća krivicu zbog toga? Ma ja nikad nisam osjećao taj čovjek osjeća bilo šta, a ne krivicu. Da osjeća bilo šta osim svojih usta i kako žvaću, svojih vilica i svojih sitnih navikica. Vjerojatno je znao da čovjek ne sme da misli na neke stvari da bi ostao čitav. U svakom slučaju, on je tako živeo i nikoga nije sa tim ugrozio. A vi odlazite da se šetate po Kosovu i čekate. Čekate da vas neko prepozna. To je opasno. Moja žena je luda za mojim ćaletom. Kako se njih dvoje dobro razumiju, to je nevjerovatno. Ja kapiram da je to jedini razlog što smo nas dvoje bili uopšte toliko zajedno. Bili? Da, zapravo zato sam došao danas kod vas. Vidite, postoji problem sa mojom ženom. Kad sam se vratio sa Kosova, što je bilo preksinoć, došao sam kući jako kasno. Klijenti su već spavali. I ja sam ušao u sobu i odjedanput video video sam svoju ženu. Videli ste? Da. Pogledao sam je. Gledao. Seo pored nje na sofu i gledao sam, ispavale ispred televizora, zaspala sa daljinskim u ruci s nekim ćebencetom preko. I samo sam tako sedeo tamo i nisam skidao oči s nje. Kad ste poslednji put videli svoju ženu, kako spava? A? On uvek zaspi posle mene. A, da, da, moj slučaj. Ali probajte jednu. Iznenadit ćete se. Šta će me iznenaditi? Pa iznenadit će vas ono što ćete otkriti o njoj. I ne samo o njoj, o sebi, o vama. Tako sam je posmatrao i svaki pedalj njenog tela. I rekao sam sebi jednom trenutku, jebote,
ko je ova žena koja sedi ispred televizora? Na sofi i spava. Šta ona zna o meni? Šta ona misli da zna o meni? Zašto ja živim s njom? U istoj dnevnoj sobi, u istoj kući, već 13 godina, sa istom decom koja rastu. Sedeo sam tamo preko puta nje, ona nije... Mislim, naravno, nije mogli da zamisli šta meni prolazi u tom trenutku kroz glavu. I znaš šta se odjednom desilo? Znaš šta se desilo? Počela da škrguće zubima. Pa ste bio to prvi put u životu da sam ja vidio svoju ženu. Kako škrguće zubima u snu. Ali pa ste, govorimo o nečemu potpuno bolesnom, razumete, zastrašujućim, jer zvuci koji su dopirali iz tih njenih usta bili su, kako da kažem, mogli ste da meljete nešto pod njenim vilicama, razumete, da zumbate. To me potpuno potreslo. Ja, pa to zvuči zastrašujuće. Ma ne, neverovatno, kažem vam. Pa sad, jedno sam shvatio da je 13 godina ta žena bila zauzeta time da se u stvari pravi kako je sve sjajno, kako je sve glatko, da sve ide fantastično, da je uzorna majka, da je uzorna žena, da je sjajan predavač na privatnom fakultetu za komunikacije, da je impresivna u očima mojih kolega, ono, žena za ponos, sređena, ume da se ponaša, žena za slave, žena za izlaske, žena za pozorište, potpuno, mislim, ne treba da vam kažem da, ono, koliko je ozbiljno dobra riba. I ispostavi se da sve nekontrolisano iz jedne tako iskontrolisane žene izbije noću dok ona spava i škrguće zubima. Znate, to je prilično običajno. Danas više nisu sigurni da to ima ikakve veze sa mentalnim stresom. I većina istraživanja ukazuje na to da je to fizički fenomen. Da ima veze sa pukutinama u strukturi vilice. Da, doktore, vi čujete sebe što pričate? Jel služite vi sebe? Vi stvarno verujete to što govorite? Ha? Pričam o sputanoj osobi koja svo to svoje potiskivanje izbacuje noću u snu. Kapirate? Tako što škrguće zubima. I ona ima problema s osjećanjima, ne samo vi. Čekaj, vi mislite da ja ništa ne osjećam? Pa čekajte samo da upoznate nju. Samo što vam ona neće doći ovakvu ordinaciju kao ja. Nema, kako to je... Snežana, ona je... Snežana je satni mehanizam. Prosto ovako. Deca idu na spavanje. U isto vreme, od kad su bila stara 2 dana, sisaju u isti sat. Bili su bolesni u određeno vreme. Mi smo se nekada, ja vam se kunem, jebali u određeno vreme. Određeno vreme, u određenim pozama, čak i... Kako ga kažete? Pazite, Snežana prdi u određeno vreme. Jednom godišnje, ona dozvoli sebi da prdne jedanput. I to je to. Ona je programirana osoba, svaka emocija je pod jebenom kontrolom. Zvuči kao da ste vrlo, vrlo besni na nju. A te večeri su sve vaše frustracije iz celog života izbili u obliku besa. Dobro, i? Pa pitam se. Ja se pitam, možda ste bili besni na sebe. Zato što ništa niste mogli da osjetite i ako ste se tako mnogo trudili i otišli ste čak na Kosovo zbog toga. Moguće, ne znam. Jeste li razgovarali sa Snežanom o tome? O tome kako ste se osjećali? Da. Naravno, ujutru s kafu. Znate što mi je rekla? Pa naravno da škrkućim zubima, jer i to si tek sad primetio, još si ti sladak, ja to nazivam ljubavlju. Iznervirala vas je. Onda mi je rekla, Boki, molim te, nemoj da piješ toliko kafe, znaš šta je lekar rekao? Vi kapirate što vam pričam? Postoje utvrđeno pravile. Ona meni dozvoljava da pijem, od kad sam imao infarkt, jednu šolju kafe dnevno. Mislim, dobro, ovo se ne računa, ovo nije kafe. Ne sviđa vam se što se brine za vas, što se ponaša prema vama kao da ste bolesni, kao da ste hendikepirani. Ne, vi ne kapirate, ona je teški patriota i ona misli da sam i ja patriota, pogotovo što je njen muž ratni heroj. A ja, doktore, iskreno rečeno da vam kažem, baš nisam neki patriota. Ja sam ratnik, razumete? Meni kažu, idi, ja idem. Šta je sad, gledajte me kao da vam nešto nije jasno, a? Nije lako izgubiti taj svet. Ne biti više deo onoga što vam
je nekad bilo najvažnije u životu, tako? Slušajte, kao prvo, ja sam još uvek deo toga. I kao drugo, uvek će biti. To je jasno? Da, umeđu vremenu sedite kod kuće i razmišljate o mogućnostima da ćete dobijati da radite samo neke nevažne zadatke. Pazite, na prvoj liniji su ostali ljudi sa mnogo žešćim povredama. Da li želite da budete na prvoj liniji? To je dobro pitanje. Ne znam, Snežana je totalno onako... Noću škrguće zubima ako neka... Borise, nije se ona promenila tokom noći. Možda ste doživjeli nešto zbog čega je posmatrate na drugačiji način? Ne. Nisam ušte siguran što hoćete kažete. Pa mislim da postoje stvari kod Snežane koje jednostavno ne možete da podnesete. Jer je ono gledalo nečeg u vama sa čim vi ne možete da živite. Dobro. Sve ovo što smo sad ja pričali, samo učvršćujem moju odluku da odem od kuće. Mislim da ovo apsolutno ne mora se razlučiti godinama i onog trenutka kad jedna osoba shvati da ne voli svog bračnog partnera, ne mora da odlaže odlazak od kuće, ili tako? Gotovo je, mrtvo je, jebi ga, šta? Pa imam prijatelje koji su 3 godine išli na bračne terapije i da bi se na kraju opet rastali. Zašto ne prekinuti odmah to sranje? Batališ lepo, nismo za jedno drugo, ćao. Idem negde živim ko pustinjak. To je pomalo ekstremno, da ne? A pa nekad kriza može da se prevaziđe. Ma zajebite me toga. Znate šta se shvatio? Shvatio sam da ja u stvari nikad nisam bio zaljubljen u nju. Mislim, znate šta to znači? Znate kako je to strašno saznanje da... za 13 godina imate 2 dece i nikad niste bili zaljubljeni u svoju ženu, a... Šta očekujete sad uradim? Da odem da nađem ljubavnicu, da istresam kurac okolo, da... dolazim kasno kući. Nemam više ni izgovor za takve stvari. Šta, gde sam, koje pičke materine bio? Šta sam ja radio do kasno napolju? Sedim kući ispred televizora, prdim i gojim se. Eto, to je sve što radim. Reći ću vam nešto. Izgledate uznemirano, doktore. Pa i jesam. Pomalo. Nema potrebe. Verujte mi, ja se... odavno nisam ovako dobro osjećao. Godinama nisam osjetio ovako olakšanje. Veliko olakšanje je kad ostavite sve, ali nisam baš siguran da je to rešenje. A zašto mislite da nije? A? Pa zato što se pitam, koga zapravo ostavljate? Možda je ostavljate zato što je tako zastrašujući odraz onoga što se dešava u vama. Možda ostavljate sebe, a ne ženu. Među nama je gotovo, razumete? Jeste li nešto rekli? Ne. Mislio sam da je bilo
pametno da se možda prvo posavjetujem s vama. Drago mi je da se ovoga puta savjetujete pre nego što nešto uradite, a ne posle. Borise, a da li je ovo samo savjetovanje? Zato što se ponovo osjećam kao pečat koji treba da se udari na neku odluku koju ste već doneli. Ne, naprotiv. Na ovom sastanku sam odlučio da to konačno uradim, ne pre toga, verujte mi. Tako da možete potpuno mirne duše da preuzmete zasluge. Šta da vam kažem? Ja sam danas stvarno dobio nešto za ovaj svoj novac koji vam dajem. Hvala, doktore. Ne brinite se. Obaveštavat ću vas šta se dešava. Thank you.